Vozi sa autom, stop, pre sedmicom, stop. Baš me zanima, ali ovo su kvalifikacije. Ale to się gledali. Megane 14.1 na Alfa 15.5. Ali nije mnogo brzo. Stali u plaću. Da, a ovaj Bravo 12.7 vozi. Megane 14.1, da, rađen je 100%, nije fabrika da imam plovu.
Radović, ovo je bastiona za njega. Vidiš, došao je sa 3 slajde. On se trese interkule ovako. O, evo ti je 3:0, kažeš opet. Švaba red light. Dobre. A, za toliko razlači, bre. Šta je ovo dugačak prenos? Naravno, ne radi. Nije možda brane red lightu.